Evo nas opet u studiju. U narednim minutima pričamo o još jednom broju o lepoti i zdravlju. Novi magazin je izašao, spreman je za vas, koliko se ne varam, 20. u mesecu izlazi, a sa nama je glavna i odgovorna urednica Lidija Ćulibrk. Lidija, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo još uvijek miriši na novo, sveže je samo par dana. Mnogo letnjih tema, sezonskih dešavanja i svega, pa možemo da krenemo redom od naslovne strane, a to je Eva Longoria. Jeste, ovo je, da tako kažem, poslednji letnji broj, pa smo ga radili nekako sa posebnim uživanjem i mislim da će biti interesantan za čitateljke. Eva Longoria nam je bila zanimljiva zato što je ona nedavno dobila bebu u 43. godini svojoj i pričala je o tome kako se vratila na figuru od pretrudnoće, kako je korigovala ishranu, način vežbanja. Mislim, ono na čemu nama često zameraju je da stavljamo na naslovnu stranu holivudske ličnosti sa kojima naše žene ne mogu da se identifikuju i prosto nekako im postavljamo neke neostvarljive ciljeve. Međutim, ona upravo priča o tome koliko je jako teško ponovo izgledati isto, koliko treba da prihvatimo svoje telo onako kako jeste i kako je ona prolazila kroz ceo taj proces i kako nije tačno u suštini da se to nekim ljudima, nekim ženama, holivudskim ličnostima desi lako, nego je teško kao i svim drugim ženama. Kao i kod nas, tako i kod njih, verujem. Da li, eto, možemo na njenom primjeru da čujemo kako je to sve izgledalo. Pomenula sam mnogo tema, možemo da pomenemo nega kose i kože posle letovanja, to je svakako aktualno, novi trendovi, moda, make-up, također fitness, yoga i eto, neke stvari koje nas se sada tiču. Pa jeste, to je ono što svaki broj u ovom periodu godine donosi, to je ono što nas tada zanima. Pre svega, eto, pomenuli ste ishranu. Bez obzira na koji način se hranimo, uvek stavljamo akcenat na to da hrana koju jedemo, pre svega, bude sezonska. To je jako važno i to stalno podsjećamo naše čitateljke da jedu hranu koja u ovom trenutku sazreva i koja je iz naših bašta i sa našeg podneblja, tako da ima puno recepata baš koji su bazirani na tom principu. Koje možemo sada da iskoristimo. Pomenut ćemo i temu broja, a to je kako to da si sama. Međutim, evo ovdje mi piše velikim same i srećne. Je li to upravo to naš recept? Pa jeste. Pokrenuli smo tu temu s jedne strane i sa tog aspekta što žene, devojke često pitaju pitanja kad si sama i kad ćeš. Kad ćeš se udati, kad ćeš roditi dete. I koliko je to u stvari na neki način stresno i koliko indiskretno i kako bi nekako trebali da se naviknemo da poštujemo tuđu privatnost. Slažem se. I da ne postavljamo sva ta pitanja jer obično ljudi nam kažu ono što žele da nam kažu. A isto imamo ispovesti tri čitateljke koje su same nisu u vezi, a već su u nekim kasnim 30. i 40. godinama i naprosto daju tu različitu sliku usamljenosti ili neusamljenosti u periodu kad nemaš partnera. Jedna čitateljka, na primjer, kaže da se rukovodi istraživanjem da su najsrećnije žene koje su same i nalaze se u trećoj deceniji života, a pritom žive same, odnosno nisu, da tako kažemo, ograničene nekom vezom, pa imaju veliku slobodu. A opet, s druge strane, neke druge žene samoću doživljavaju veoma bolno i poenta jeste kako da taj period, dok ne nađu partnere, ipak bude za njih sadržajan, prijatan i na neki način da se ne osjećaju frustrirano. Jasno. Da, više o tome možemo pročitati na vašim stranicama. Također, zdravlje vam je također još jedna veoma bitna tema koju pričate svakog u svakom broju. Evo, ono čega se možemo bazirati jeste sedenje. Ste mislili na sedenje u toku našeg posla i svakodnevnih obaveza? Jeste, apsolutno. Pa s jedne strane i to sedenje, a s druge strane taj slobodni deo dana, kada većina ljudi misli da ako odlazi tri puta nedeljno na fitness, recimo po sat vremena, da su time rešili problem sedenja. Međutim, to nije tačno i istraživači upravo ukazuju na to da je kontinuirano sedenje najopasnije. Znači, ako mi sedimo po 2 ili 3 sata bez prestanka, bilo da sedite u kancelariji za stolom i za kompjuterom ili da kod kuće gledate film, a sedite ili ležite. Znači, to nepokretanje organizma je najveći problem i mi ovdje dajemo neke korisne sugestije, odnosno
Najvažnije bi bilo da u toku sat vremena sedenja 10 minuta budemo aktivni i da to prosto postane neko pravilo i da budemo svesni da se nećemo iskupiti sa 3 sata fitnessa, jer se život toliko promenio da mi zaista jako puno sedimo i nema više života kakvim su živele naše bake, gde je ceo dan ispunjen nekom laganom aktivnošću i kad fitness uopšte nije maltene ni bio toliko neophodan, jer prosto ljudi nisu toliko sedeli, niti se toliko gledao TV, niti se toliko čitalo ili bilo na internetu. Tako da jako je važno da nema tih dugih perioda sedenja. Jeste i da imamo fizičku aktivnost i da imamo rekreaciju koja je intenzivna nekoliko puta u toku nedelje, a i da imamo ovu laganu aktivnost kada uopšte nije bitno šta radite tih 10 minuta. Ne moraju tu biti neke striktne vežbe, ali važno je samo da ne sedite i da prosto uvedete to kao neko pravilo, da nema sedenja dužeg od 50 minuta ili ležanja. Također ovde pišete o integrativnoj medicini. Šta ta medicina podrazumeva? Da, profesor Vešović nam približava pojam integrativne medicine. To je u stvari kombinacija klasičnih savremenih metoda koji se koriste danas i alternativnih metoda koje mogu biti vezane za naše podneblje ili alternativne metode koje su drevne i potiču iz drugih kultura. Tako da ono na što on skreće pažnju je isto tako da lekovi koje dobijemo kad odemo kod lekara nisu dovoljni, jer oni saniraju trenutno stanje i uvek kada imamo zdravstveni problem, kada odemo kod lekara, moramo imati na umu da moramo i nešto da promenimo u stilu života. Da taj lek koji dobijemo i stil života, ukoliko ga zadržimo kakav je bio, jer je on upravo i doveo do tih tegoba i do potrebe da pijemo lekove, ne treba da zadržimo, nego treba da ga promenimo. I sad, u zavisnosti od bolesti, u zavisnosti od toga koje su nam loše navike stvorile probleme, treba da se menja i stil života. I to je jako važno, zato što lek može samo da maskira simptome, a da bolest, tako da kažem, i dalje nastavi da napreduje, možda u nekom drugom pravcu koji ćemo saznati kroz 2 godine, ukoliko nastavimo da živimo isto. E, time se treba onda i pozabaviti. Da. Pomenut ćemo za kraj još malo tema, a to su putovanja. Eto, pričamo i dalje o putovanjima, o godišnjim odmorima, eto, momenti za pamćenje i bird watching. Da. Mi imamo jednu jako lepu temu koju je naša saradnica Jovanka Kozlovački Damjanov napisala, a to su ti neki najlepši momenti koji su za pamćenje i mesta kojima bi se uvek vratili. Jer mi svi, bez obzira koliko uvek želimo da vidimo i neka nova mesta, imamo i neka mesta koje bi opet posetili. Jeste, koje bi opet posetili. I to su neki, tako da kažem, neke tačke koje nam mogu davati energiju i u periodima kada ne putujemo, kada dođu hladniji dani i kada prođe ovo leto. A bird watching je jedan od predloga kako da kompenzujemo neka egzotična i atraktivna putovanja koja stalno priželjkujemo nečim što nam je svima dostupno. Bird watching, posmatranje ptica u prirodi i slušanje ptičijeg zvuka, ptičijeg pevanja, je sada veoma popularno, naročito u zemljama Zapadne Evrope i u Americi. A i ovdje u ovom tekstu imamo predloge na kojim lokalitetima kod nas može da se praktikuje bird watching. To su recimo šume ili bare ili slane vode. Tako da veoma interesantno i jako je dobra aktivnost koja pospešuje kontakt naš sa prirodom, koji mi vremenom gubimo ukoliko aktivno ne radimo na tome i ne idemo u prirodu. A bird watching je nešto, da tako kažem, plus ne samo da izađete iz grada i ne samo da se krećete i u prirodi ste, nego na neki još drugi način se povezujete sa stanovnicima prirode. Eto, da probamo i to ukoliko do sada nismo. Da, divna aktivnost. Lidija, hvala vam najlepše. Evo, mnogo hvala o ovim temama, ali više o ovim, ali mnoge drugim u novom izdanju. Ukoliko vi želite da imate ovaj broj Lepote i zdravlje, pozovite nas na 021 472 0280. Mi ovoga jutra delimo 5 izdanja Lepote i magazina Lepota i zdravlje. Budite brze ruke, s obzirom da naši sugrađani veoma brzo žele da osvoje svoj magazin. Hvala vam najlepše na jedan put na razgovor ovoga jutra. Hvala vam. U nastavku našeg programa mi ćemo se podsjetiti koje nas to tačno kulturna dešavanja očekuju u našem gradu.